Plan kapitalnih investicija sadrži listu od po 15 predloga u dve kategorije za realizaciju za naredni četvorogodišnji period. To je strateški dokument koji donosi gradska uprava već treći put od 2010. godine. On jasno pokazuje pravac daljeg infrastrukturnog razvoja grada, kaže gradski većnik i šef kabineta gradonačelnika Pirota Aleksandar Ćirić. Za prvih pet projekata sa najviše glasova koje su predložila javna preduzeća i ustanove biće uloženo oko 20 miliona evra pet ključnih projekata koji se odnose na, na, na dalji rad su svakako hitna medicinska pomoć, izgradnja nove zgrade za koje imamo projektnu dokumentaciju, otvoreni bazen, počeli smo prvu fazu u toku je priprema specifikacije za početak radova na drugoj fazi, prečišćivač otpadnih voda što radimo zajedno sa našim gradskim javnim preduzećem i Tu smo odmakli dosta. Ođe imamo i rekonstrukciju doma vojske koju smo kupili pre par godina. I ono što smo, da kažem, najavili, a odložilo se ipak zbog ove pandemije COVID-19 je rekonstrukcija gimnazije. Građani su najviše glasali za izgradnju muzeja Čilima. Kružnog toka kod petlje kale za adaptaciju sajamskog prostora u nasilju ATP, izmeštanje glavne autobuske stanice i izgradnju poligona za obuku vozača. Za realizaciju ovih projekata biće uloženo oko 10 miliona evra. Za pojedine stvari, vedelo prvi predlog koji je na toj rang listi je poligon koji sam pomenuo, mi već smo sada u ovom budžetu opredelili milion dinara za izradu projektno-tehničke dokumentacije i pokušat ćemo da eventualno sa nekim uštedama koji ćemo stvariti, ostvariti preko javnih nabavki da do kraja godine pokušamo da obezbedimo sredstvo neka projekcija najgrublja, da će to biti oko 20 miliona dinara. Gde bi trebalo da bude poligon? Poligon bi trebao da bude na današnjem, na sadašnjem vašarištu u Prisijanskom naselju. Čirić podsjeća da su u prethodne četiri godine realizovane brojne infrastrukturne kapitalne investicije. Reč je o izgradnji koridora 10, Sopotske petlje, rekonstrukciji putnog pravca Sadikov-Bunar-Blato, rekonstrukciji škola, poboljšanju energetske efikasnosti i brojni drugi. Grad Pirot je ove projekte realizovao u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Srbije i nadležnim ministarstvima. To se očekuje i za investicije do 2024. godine.